Прийшов сюди, прихватив сюди. Кару сина, Дмитрий, антибіотик. Ja sam te ovdje prihvatio, šao se da popiješ kafu, sve, razumiješ, da imaš sve ovaj tretman. Sam ja loša prema tebi? Kaže Jenjuš nešto. Čekaj, sam ja loša prema tebi? Vidiš ona, vidiš ona onda ono što duva od Andreja. Šta je briga? Vidiš ona onda nešto? To ljubavi, ljubavi, to duđu, to duvaju. Dobro, sam ja loša prema tebi? Vidi, ljubavi, da ti je nešto Jenjuš kaže, to ljubavi, duvaju. Vidi, to duvaju džavoli. Ovuda idu džavoli i oni ti... Koji? Zeleni, plavi, crveni? Kralju. Da ti otkrijem jednu tajnu, ako može. Tajna.
A nijem se li kone, da je on to? Imaš, to što je li to sve, on mislio, ne da razumiješ da će. A nijem se li kone? Nema se li kone. A ljudi svi misle da ima, ali ona nema. Pa vaša briga, da ti misliš šta hoćeš. Koji si put kod drveta? Pa prvi put pričam s drvetom, bila si samo prvo noć kad sam ušla. Znaš što je pesmu? Ni na istok, ni na zapad nas. Ako pjevamo neku pesmu, dobit ćemo možda po 500 hiljada dinara. A ja ne znam da pevam.